Dobar dan, poštovani gledaoci. Družimo se iz dana u dan, kao što ste već i navikli. Danas je sreda i posle niza divnih sunčanih dana dočekali smo i kišu. Zato ćemo ovaj dan da razvetrimo nekim zanimljivim pričama i temama. Vreme je za ručak, daćemo vam jedan odličan recept. Govorit ćemo o najnovim filmovima, muzičkim hitovima i sportskim događajima. U našem studiju radit ćemo i vežbe joge. Evo šta sve izdvajamo. A mi ovaj današnji dan koji je tmuran možemo da popravimo i uz naš jedan dobar bend, fenomenalan jedan dobar bend i fenomenalnu Jelenu Pajić. Zdravo, kako ste, jeste raspoloženi za danas? Dobar dan. Da pravimo ovde zabavu. Malo tužna jer zbog ove kiše nisam mogla doći motorom na posao, ali dobro, sad ćemo mi zasvirati pa će to biti verovatno malo bolje situacija. Pa dobro, a jesi prošetala možda po kiši? Jesam, zato ovaj čuperak ovde, izvinite, ne mogu mu ništa. Jelena, onda kako ćemo početi zbog toga? Hoćemo nekom tužnijom pesmom ili šta? U tom stilu moramo jednu tužnu pa ćemo posle malo veseliti. Posle da razvedrimo, u redu, izvolite. Dogovoreno, hvala. A, poštovani gledaoci, film za danas toliko oduševio je publiku na Međunarodnom filmskom festivalu u Beogradu. Najbolja glumica festa je Ivana Vuković. Nagradu za najbolju žensku ulogu je dobila za ulogu Višnje u ovom pomenutom filmu. Ivana Vuković je naša gošća. Ivana, izvoli. Izvoli slobodno. Ivana, sve čestitke, zaista najbolja glumica festa, ali pre nego što te pitam za dodeli nagrade. Hvala. Ili tu neku knedlu u grlu i tu emociju. Već je neki vir emocija danima koji se dešava u tom deljenju i susretima sa publikom koja je do tad gledala film. Tako da onda je bukvalno... Pošto mi smo bili pre kraj festivala, znači dodela je, ovo se dogodila 3. marta. Izložena tako lično tu, preuzme neku ulogu Tremaroša, ima toga malo isto. Ali kako se osjeća? Znamo da svi glumci vole da kad bilo predstavu ili šta god da si radila. Obično tvoje kolege kažu da imaju neku vrstu neprijatnosti. Da li ti imaš to? Ne, ovo je bilo da stavimo u prvi plan. U okviru ovog filma. Ali šta, znam da ste dobili mnogo komentara i ti si dobila mnogo komentara i šta je to što možeš da izdvojiš kao najjači utisak koji ste ostavili na publiku? Ti i ekipa, naravno. Pa teško je meni da izdvajam jako. Vasu. Da, bio je Nikola. Vasa nam je bio ovde. Da, da. Nikola Rakočević je bio ovde i onda je on pričao o toj... Mislim, Nikola je super rekao na konferenciji jednoj za novinare. Zapamtila sam, rekao je da je ta porodica Šarenac odabrala tako da živi, znači da je jedna stvar odluke. Ta porodica Šarenac naravno je nastala negde, to su, mislim, za mene, to su ljudi koji su prihvatili jedni druge, koji su prihvatili odgovornost da odaberu nekako da budu srećni, da od najjednostavnijih... Kolač našeg detinjstva, svi volimo... taj kolač i zaista miriše na neku toplinu, na dom.
i vraća nas u ta neka starija vremena, ali koliko danas ima takvih porodica kao što je porodica Šarenac koje su odlučile da ipak žive onako kako oni žele? Ja ne znam, ne znam da vam kažem koliko ima porodica. Hoću da pitam koliko je realna priča, šta misliš? Pa, Milosavljević i svi koji su igrali Nikola, mislim, mi nekako među sobom osjećamo te stvari koje smo utisnuli, što bi Marko rekao, u film. Tako da te stvari postoje, možda neodržive non-stop da budu takve, pa je malo to zato nazvano u jednom trenutku bajka o srećnim ljudima. Mm-hmm. Ali poverovati da takvih stvari treba da bude više i da... I gde je živela i kako ste, jeste bili dobri domaćini glumcima koji nisu bili iz Kragujevca? Jesu mogli da razumeju te neke delove iz filma koje je trebalo da predstavite na najbolji način? Mislim da apsolutno oni bi živali tamo u toj prirodi, na reci Uni. I mislim, Kragujevac nije bio na početku da dobude Kragujevac. Ja sam srećna što je to Kragujevac. E sada, svi gledalci koji nisu uspeli da film, radujemo se. Zaista zvuči kao jedna zanimljiva priča i nakon premijere zaista i do nas su došli ti divni utisci. Tako da radujemo se i mnogo sreće u daljem radu. Hvala vam najlepše. A ove nedelje održava se i Post Festum, što ujedno je prilika da pogledate još neki film sa festa koji niste stigli da pogledate na ovom festivalu. Naš Vukašin Jan. Poštovani gledalci, navikli ste vi već da u našoj emisiji redovno najavljujemo dobre predstave, filmove i koncerte. Tako danas najavljujemo jedan tradicionalni koncert. Naime, kako ih zovu srpski Irci, ortodokski Jasi, se 32. put vraćaju u omiljeni koncertni prostor u Domu omladine u Beogradu, gde će održati veliki koncert na kome će izvesti svima drage pesme, dobro poznate hitove i svoje duge i uspešne karijere. Sa nama danas Aco Celtic. Aco, izvolite. Zdravo, dobrodošao. Bolje jel ti našao? Lepo ovde kod nas? Imamo i muziku i jedan dobar bend i dobro, ti znaš da se ja uvijek osjećam kao kod kuće. Mislim, kad studiju, pa naravno, pa problem. Naravno, da. Pozdrav bendu, naravno. Nismo ni mislili pre svega. Da je problem, da. Nešto novo da se donese. Jeste, to je najteže u celoj priči. Uglavnom je najveća, čak nije ni dilema, nego polilema sad već posle svega. Kojom pesmom otvoriti koncert? Počelo. Kako ste uopšte došli na tu ideju da to bude? Ili ima neka godina kada ste preskočili, recimo? Samo ona godina korone. Korone, da. To je jedina godina. U stvari, ako se ja dobro sećam, dve godine za redom, ta kada je proglašena epidemija, to je 20. i 21. I nakon toga, tako je, nije moglo. Čini mi se, ne smijem sad da budem 100% siguran. Mm-hmm. Ali generalno nismo preskakali. Činjenicu da tolike decenije traje ta ljubav prema irskoj muzici. Ne sada kod tebe, već kod publike koja dolazi i voli i dalje da sluša. Publike iz Srbije koja voli da sluša irsku muziku. Dobro, ne bih ja to sad baš toliko ograničio samo na irsku muziku, ali to je nešto što verovatno zadire duboko negde u nešto podsvesno. Znaš, to su neki odjeci, neke pradavne prošlosti koje kod nekoga se prepozna na tom muzičkom nivou. Onda taj neko odreaguje na to burnije nego neko drugi koji to nije prepoznao i tako dalje. U svakom slučaju, mislim da su arhetipovi jako važna stvar i da je ovo na nivou tih muzičkih arhetipova. Dakle, mi smo starili, a publika se podmlađivala. Nije baš bukvalno, ali ti iskreno nadam da si u pravu i hvala ti na tome. A mi ćemo se potruditi svakako da to traje što duže. Iz jednog jako prostog razloga. Mi se ovim bavimo zato što to volimo i mislim, bavili bismo se ovim bez bine i bez svega ostalog. Najvažnije je kad čovjek radi ono što voli i što mu se dopada. Kako si doživeo taj poziv i taj svoj nastup? Nastup grupe Ortodokske Aze? Ili ne? Pa sad, novo ili drugačije? Novo je to što će set lista biti osvežena očigledno, dobro, na neki način. S druge strane, konačno smo se natrali da uđemo u studio pa nešto malo snimamo. Ako uspemo da, da i to nešto sredimo, spremimo, onda možda bude još po neko iznenađence. Ali generalno, ono što je novo, ja iskreno očekujem nova lica u prvim redovima, a mislim, nova je energija. Pa nemamo izbora. Mislim, zašto? Izbor uvijek postoji, ali vas drži ta energija. To smo mi. Mi nemamo izbora.
To smo mi to ste, i to je tako. To je tako, da. Mnogo uspeha, mnogo sreće na koncertu i vidimo se mi na koncertu. Obavezno. Hvala. Hvala. A prošlo je više od 100 godina od kada je prvi automobil stigao na ulice Srbije. U to ime naš Stefan Popović odlučio je da istraži našu ljubav prema automobilima. Koliko se ja brinem da se izgubio, da smo izgubili jednog sjajnog voditelja, toliko se ljubitelji automobilizma raduju da bi im se mogao i pridružiti. Ali neka bude da je u sljedećoj priči ipak samo spojio svoje dve velike ljubavi. Hajde da vidimo šta je pripremio za nas. A ne, Stefan Popović nam se definitivno vraća. A sada, poštovani gledalci, idemo u svet bajki. Sve nas koji smo rasli uz bajke, koji volimo njene likove i junake, obradovala je vest da će još jedna bajka, ovog puta Snežana i sedam patuljaka, imati svoju pozorišnu premijeru. U pozorištu Lutaka Pinokija u petak, 8. marta, ide premijera ove predstave, a naše današnje gošće su glumice Brankica Sebastijanović i Anita Branković. Dame, izvolite. Hvala vam najljepše što ste ovdje. Evo još jedna premijera koju najavljujemo, Snežana i sedam patuljaka, i to na 8. mart. Je li to nešto namenski ili... Ili se pa tako desilo? Da, spontano, da. Da, slučajno se dogodilo, da. E, pa dobro, to ću reći. Pa, ja igram Grdanu, tako da je meni bilo jako. Dobili smo neke boje, tako da Snežana će biti u žutom. Vrlo je moderno. Kostimi su vrlo moderni, scenografija je moderna. Da je to ipak u osnovi bajka. Sada znamo da će Snežanu deca da vole. Ali zainteresuje me, Anita, kako ćeš se ti osjećati posle te premijere? Pa ne znam. Da li smiješ da im izađeš na oči? Teško. Teško. Ali dogodi se neka magija. Jel da? Da. Patuljci nešto urade, kralji. Ali kako deca reaguju, recimo, na nepravdu? Kako reaguju kada vide tako, posebno bučno. Bajke, kada da, gledaju burno, šta... Burno, da. Uh-huh. Da li nekad plaču? Pa zavisi od uzrasta. Da. Mislim da to zavisi koliko su stari, koliko veruju to što gledaju. Ja sam recimo, mi smo često igrale predstavu za decu Princeza na Zanograška, gde ona bude princeza. I deca... Kako to oni dožive? Ja mnogo volim da radim bajke, stvarno. Nekako, one su prilično zahtevne. Uopšte nije tako lako raditi to. Jer trebaju deca da ti poveruju, zaista treba poveruju tu dobrotu, treba poveruju tu tvoju veru. Učestvovala uvijek, ima nekih fenomenalnih komentara u togo predstavu. Ali mi odrasli volimo da gledamo bajke, ja da. Da. Pa ja mislim da smo mi i ovaj put napravili nešto što će i roditeljima. Ne igrate. Da. Koji su neki, koji vaš najbolji? Anita sad čita bajke zbog deteta. Da, ne znam da li da kažem. Da. Ona je naravno malo više u tome. Ja čitam svakog dana bajke razne. Da, ona obnavlja gradivo. Ali koji vam je neki omiljeni lik, vaš omiljeni lik? Koja bajka vam je omiljena? Ja moram da kažem, meni je Snežana prva uloga. Ja sam nekako prvi put sam stala na scenu kao Snežana i znala sam da moram kad tada je odigram. Tako da sam nekako uvek voljela tu bajku, stvarno. Uh-huh. Posebno sam vezana za nju. Anita, koji je tvoj lik? Pa ja bih birala... Grdan! Pa evo, otkrila sam je. Da. Isto. I znam da kad bi mi mama pričala i ako mi ne ispriča sve po redu, nekad onako zbrza. Da. Ja sam rekao, a nije tako. Da čujem ja kako je to stvarno. To je to. Stvarno bilo i dugo sam voljela da pepeljugu, da zapravo. Ali koliko je recimo teško, Anita, da izvučeš tu neku negativnu emociju iz sebe? Da budeš ta Grdana koja... Ili ti braniš taj lik? Pa ja sam se trudila da je branim, ali to je nešto baš onako... Mislim da je Anita potpuno drugačija u ovoj ulozi, u svakom smislu. Tako da je baš zanimljiva. A Snežana? Ni, sad, eto, iz naše profesije oni trpe dosta sve tuđe radnje i sva tuđe dešavanja. Svi ostale likovi su više karakterni uvek od tih nekih glavnih likova koji... Daš neki svoj pečat. Isidora Goncić, rediteljka, je jako lepo to vodila i dozvolila mi je da imam svoje neke ludosti, pa je onda prosto nešto usvojila. Da nam otkriješ šta je to nešto, koji je to neki začin koji si ti dodala sada? 9. 9. odmah sutra u 12. Dobro. I sljedeće izvođenje 23. isto u 12. marta. 23. marta u 12. Dobro, i onda ponovo ide u aprilu tako i je, sve da, tako redom. Sjajno, devojke, mnogo vam hvala što ste danas bile ovde, što ste nas pozvale na premijeru. Radujemo se i volimo bajke. Volimo i dalje bajke, volimo da verujemo u dobrotu i ono što je lepo. Hvala vam najlepše. A mi, poštovani gledalci, sada idemo na jednu kratku pauzu i brzo se vraćamo.
A sada nastavljamo dalje. Najavljamo jedan festival. Sa nama je Nadežda Dimitrijević koja će nam otkriti sve detalje velikog muzičkog festivala koji nas očekuje u Beogradu. O čemu je reč? Reći će nam Nadežda Dimitrijević, DJ-ka. Bravo, Nadežda, poštovanje. Šte manje, mogu ovde. Kako si? Dobro. Dobro i umorno. Dobro i umorno jer se priprema... Knožan u elektronskom... u elektronskoj muzici, tako da Illusions Festival je zaista pripremio taj, da kažemo, spektakl, spoj audio-vizualnog, da kažemo, tog nekog programa koji zaista daje jedan novi doživljaj. Da, pratimo zaista sve što se dešava u svetu i mislim da je Illusions i prvi koji je u Beogradu i u našoj prestonici razvio, da kažemo, ovaj trend i ovaj način predstavljanja kroz festival. I ne samo, dakle, ogromna bina u hangaru u Luci Beograd sa da kažem, najkvalitetnijom, najkvalitetnijim mašinama koje proizvode, jel te, celu tu magiju i taj illusion što mi radimo. Dakle, svetska imena koja ćemo videti 8. Dakle, slušat ćete Fideles, on je već bio u Beogradu i zaista voli i naša publika ga voli. Stefan Bođin, Subota, Elke Klein, on je... Kada karte velike, mogu da se... Ili sve sada... Da kažemo, već smo pri kraju, ali imaju, da kažemo, i cene karata, jer zaista izvođači su jako skupi i gledamo da sve ovo što organizujemo, nekakvi spektakl koji retko gde ima da se vidi uz dužno poštovanje drugih festivala. I sada svi mi znamo da je tamo atmosfera uvek fantastična, ali da li... Jer pružamo dve velike stvari. Jednu ozbiljnu umetnost što se tiče vizualnog nivoa. Live izvođača bit će svi izvođači koje mi vidimo da su deo nas i oni koji se muzički... Došla, podelila sa nama sve te važne informacije i vidimo se na festivalu. Hvala vam puno, da, naravno. Hvala najlepše. A idemo sada, poštovani gledalci, do matematičke gimnazije gde je u toku 55. međunarodni velemajstorski turnir šahistkinja. Tamo je naš Vuk. Gledate jedan dobar dan, a sada je vreme za jedan dobar ručak, a jedan dobar recept daće nam, a ko drugi nego naš Petar Gajić koji priprema danas jagnjetinu, pa sa čim, pa vidjet ćete sa čim. I da, bio je ovo zaista jedan dobar ručak. A sada je vreme za vesti iz sporta. Reč dajem kolegi Goranu Stepiću, a njegov gost je nekadašnji reprezentativac u kickboksu Srbije, Siniša Vladimirović. Na ovom gostovanju pratimo našu reprezentaciju i vaš rad i gledamo se i čujemo se uskoro. Hvala vama što ste me pozvali. Jelena. Siniša, hvala vam najlepše. Lepo je kada sport i humanost se povežu. Gorane, hvala i tebi, poštovani gledaoci. Ovo je bilo sve za danas, za sami kraj. Slušamo jedan dobar bend i Jelenu Pajić. Izvolite.